Odigrano je 22. kolo druge futsal lige u kojem je ubedljivo triumfovala ekipa Ivanjice nad Vršačkim forumom na gostovanju. Rezultat 10-2 sve govori o odnosu snaga kao i o samoj superiornosti Ivanjičke ekipe koja je bila rešena da pobedi, ali i da ne podlegne pritisku koji je izazvala utakmica u kojoj je Jastrebac triumfovao na gostovanju u Loznici. Ivanjica je šampionat završila na drugom mestu i čeka svog protivnika u baražu. Naš sagovornik je trener ekipe Dejan Stefanović koji govori o ovoj utakmici. Pa jedna prvenstvena utakmica, domaćini su već ispali iz lige i pre ovog zadnjeg kola oni su igrali rasterećeno, bez nekog pritiska, mi smo imali imperativ pobede, jer nas je sama pobeda vodila u baraž. Odigrali su momci korektno, požrtvovano, borili su se i zasluženo smo i ubedljivo pobedili. Sam šampionat kao šampionat je obilovao usponima i padovima ekipa. Da li je bilo kalkulacija i kroz sam šampionat, ali i u zadnjim kolima, i kakva su očekivanja pred susret sa ekipama iz prve lige? Znate kako, ja imam to zadovoljstvo da kažem da je ekipa Ivanjice igrala od prvog do poslednjeg kola svaku utakmicu korektno, bez ikakvog kalkulisanja, uvek smo išli na pobedu. Kad smo gubili kući od direktnih rivala ove godine na proleće od Jastrebca i Bečeja, čestitali smo protivniku na zasluženoj pobedi, nismo se nikad žalili. Odigrali smo korektno svaku utakmicu, a to što su radile druge ekipe, mi na to stvarno ne možemo da utičemo. Treba da postoje organi u Fudbalskom savezu koji se bave tim stvarima. Mi smo, kao što kažem, odigrali korektno, časno, pošteno i ovo drugo mesto je zasluženo potpuno. Naši mogući protivnici su Pazova ili Ekonomac. Znači, odlučit će se zadnje kolo. Po svim nekim najavama izgleda da će to biti Pazova, mada bismo mi voleli zbog Vidana, našeg druga koji je u Ekonomcu, da sa njima odmerimo snage, pa neka pobedi bolji. Neće se završiti, niti će se ugasiti klub malog fudbala. Ako ne uđe ove godine u prvu ligu, mi ćemo nastaviti da igramo i naredne godine, koji god rang bude, i da se družimo i da pobeđujemo i da gubimo zajedno. Tako da, eto, kako bude da bude, mi ćemo dati sve od sebe, probat ćemo da uđemo u prvu ligu. Ekipa Ivanjice se bori za ulazak u elitni rang takmičenja sa druge pozicije i vidjet ćemo da li će joj ove godine i poći to za rukom.